Get ready now, go, can't go, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoe. Well, you can knock me down, step in my face, slander my name all over the place. Well, do anything that you wanna do, but honey, lay off them shoes and don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoes. Let's go, cat! Steal my car, drink my liquor from an old fruit jar. Well, do anything that you wanna do, but honey, lay off my shoes and don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoe. Rock it! Briješ se. Pa valjda vidiš. A gdje je onaj mali? Sad je bio tu. Sad je bio tu. Da? A jesi li ti bio tu kad je on bio tu? Da. I nisi video da raznosi zemlju po celoj kući? Telefonirao sam, zvali su mi iz pozorišta. Telefonirao sam. Da. Dobro, Milane, šta sam ja u ovoj kući? Služavka. Jel vas dvojica mislite da ja po ceo dan crčim? Ko će ovo počistiti? A ja ću. Ti ćeš. Samo da se obrinem. Hajde, bri se. Učini nešto za sebe kad već za kuću ne možeš ništa. Bar sebe sredi. Da. O, zdravo. Pa zar vi niste krenuli? Odakle se javljaš? A gdje je Julka? Nemoj da zaglaviš. Kako sam? Nikako sam. Milane! Evo ti brata, pa nek ti on objasni. On sve najbolje zna. Odakle se javlja? Iz biblioteke. Bilo bi dobro da jednom dođe trezat, bar večeras. Ruža, molim. Nema ti mene šta da moliš. Ja sam učinila sve što sam mogla. Više ne mogu i neću. Mene je moj otac odavno oslobodio svih briga. Ovo je vaš otac. Drži! Alo? Dobro, Kosta, gdje si ti? A nemoj slučajno da zaglaviš, molim. Gdje ti je Julka? Je obavezno dovede. To će sutra biti i njen problem. Pa bit će ako se ne dogovorimo kao ljudi, naravno. Da. Jer ti misliš da brigu ocu samo ja preuzmem? Pa nije to samo moj otac. Da. Dogovorili smo se s doktorom. Zvali smo ga na večer, jesmo. Bio sam u bolnici. I otac je dobro, izgleda dobro. A kako je? Samo on zna. Ako može. Slušaj, molim te, nemoj da se svađaš s Julom. Ostala je bez posla. Osmislit ćemo nešto, vidjet ćemo. Gdje li Kosta? Stokijeveć malo, a? Jesi, brate, zašto mi to radiš? Molio sam te ko čoveka, nemoj, brate. Potinjo jedna! A nema smisla. Majku li ti tvoju! Stoko! Idiote jedan! Ceo dan raspremam kuću, ceo dan čistim i perem, hoćeš da crknem radeći! Nema. Pa šta ti hoćeš? Hoćeš da vam budem sluškinja? Sad kad nemam posao da mi to bude jedini posao. Ruža, molim te. Ma šta me samo moliš, pomozi mi jednom. Vidiš da se ponaša kao kreten. Evo, jutro sam raspremala kuću. Gori tamo. Da, gori. Zapalio vam se šporet, ajde izgore kuća, ajde, ajde. Beži! A pusti mene, izgoreće. A pusti! Bright light city, gonna set my soul on fire. Got a whole lot of money that's ready to burn, so get those stakes up higher. There's 1,000 pretty women waiting out there. They're all living the devil may care, and I'm just a devil with no spare. So viva Las Vegas, viva Las Vegas.
Nevene! Ruža, molim. Nemoj plakati, molim. Da? Dobro, Stano, ko je večeras dežuran? Ko je dežuran? Slušaj, molim te, pronađi ga i recimo ako bude bilo kakvih problema. Pa neka spakuje stvari i večeras napusti podaj. Ma da, isto trenutka. Pa ako je ponovo poludalak se ponovo i leči. Da, nek ide nek pravi probleme ljudima koji su plaćeni da slušaju da gledaju ludaki. Ja nisam upravnik ludnice, ja sam upravnik pozorišta. Pa nemoj plakati, pa nije smak svijeta. Pa šta ćemo za večeru? Smislit ćemo nešto. Pa šta ćemo smisliti? Ljudi dolaze za 10 minuta. Ovo je stvarno skroz izgledno. Jeli, a šta misliš da one paprike? Koje paprike? One punjene. Punjene. Ostala puna šepa od jučer. Punjene paprike za večeru. Pa dobro, nemoj samo plakati, kod nam dolaze neki posebni gosti. Pa ponudit ćemo šta imamo, važno je nešto malo pojedemo, popijemo, da se dogovorimo šta ćemo sa starim. Zbog oca se skupi. Večeraju sput, popijemo. Kako ćemo doktora ponuditi punjenim paprikama? Pozvali smo čoveka na večeru. Imam rešenje. Poslaćemo Nevena porošti. Porošti. To najbolje. Pa dobro, Milane, da li si ti normalan? U mojoj kući pokraj mene žive kafanski roštilj. Treba Julka da mi se smeje. Ne radim, nisam u stanju da spremim jednu običnu večeru. Pa dobro, šta ćemo se? Hoćemo da se ubijemo, ajde. Pa reći ćemo da smo mi pekli roštilj, pusti mene da lažem. Ajde, idi, spremaj se, molim te, vidiš koliko je sati. Ajde, molim. Ajde. Čim se završi sezonama, moram da napustim pozornost. Neće meni ludaci vek da skraćuju. Da? Ko je? Alo? Ko je? Tata? Odakle se javiš? U bolnici si, jel da? Kako nisi u bolnici? Gde si? U gradu? Tata, molim te zatvori vrata od govornice, ne čujem te ništa. Nisi u govornici? Pa gde si? U kući? U kakvoj kući? Robne kući? Gde se nalazi ta robna kuća? U gradu. Ružo, smiri ga, molim. Šta je bilo? Smiri ga. Pa smiri! Tata, šta se nalazi pored te robne kuće? Prodavnica nova. Smiri ga, ubiću ga! Idiote! Idiote! Ti se smiriš, šta ti? Ma ne govorim tebi, tata, sine, govorim. Da. Ne mene, šta je smešno? Ništa, ništa. Nije da se ponovo izgubio. I to je smešno, ne mene, jel to smešno? Pa ti nisi kako treba. Šta kupuješ? Šta kupuješ? Konjić? Ne mene! Kako konjić? Cirkusko konjić. Pa šta će ti cirkuski konjić tako? Pa moraš da ga platiš. Da, kad se izlazi napolje, mora se plati. Pa ko ti kaže da si lud, samo kaže da se sve plaća? I odakle ti pa? Koja žena? Tata! Alo! Alo! Ajde. Javlja se iz neke robne kuće u gradu, kupuje cirkuskog konjića, pa mu zavati. Zašto smo ga pustili iz bolnice, moram da? Samo da ne zapali nešto. Ne mene! Pa prošli put je zapalio. Dosta, sad je dosta! Ruža, Ruža, Molim. što ti da ga piješ, da ga ja ne pijem? Može? Da? Dobro večer. Molim vas, doktora Bojić. Hvala vam, gospođo. Doktor je na nekoj stvari. Na svadbi. Da. Pa na kakvoj svadbi on je insistirao da se večeras vidi? Ama nemam pojma, do sad je bio kako treba. Međutim, s kim radi, ne vidim ništa prvi. Nego ajde, idi spremno, molim. Ajde, lupo nesi u šetu, da. Čekaj, ti stvarno misliš da on ide po roštilj? Ružo, molim te, vidiš koliko je sati, pa dolaze nam ljudi. Hajde, molim. Nevene. Nevene. Dođi. Kupi ovako. Uzmi.
uzmi 50 ćevapa, uzmi 2 porcije vešalice. Jesi ti vidio ovaj moj patikić? Skini noge sa stola, si normalno. Ti nije žao da idem kući iz doma bez keve i ćave. Veli, sad si našao da mu ceniš. Pa pitam te, obećao si. Jesam obećao. A je mama ostala bez posla. Možeš malo da se strpiš, je to u redu? Ovako, znači, strina, doktor i nas troje. Uzmi jedno. 4 pljeskavice. A Čale, si ti stvarno vole Alisa? Jesam. Hvala se. Uzmi, Pun. kao ti sad. Uzmi, znači, 50 ćevapa, 2 porcije vešalice. A je li bre Čale, on stvarno umro od droge? Pa jest! I nemoj da mi više prekidaš, molim. 50 ćevapa, 2 porcije vešalice, 4 pljeskavice i 3 porcije kobasice. Možda par? Evo ti par. Drži ovo. Evo, nemoj da vadiš pare pred ovima iz doma. Znam. Jesi li sve zapamtio? Jesam, a da mi stalno govorite da sam idiot. Ko ti govori, idiot? Ti, kad ne govori mama. Ajde, ne pričaj gluposti, nego požuri. Ajde. Idem da se presvučem. Ako ću služiti roštilj, bar da ne izgledam kao kelnerica. Čika Kosta! Šta je to? Šta se desilo? Čika Kosta, strina Julka! Šta je Šta bilo? je bilo? O Bože! Udarili kolima u kapiju! Idiote, jedan! Idiote! Zaveži kad ti kažem zaveži! Nogu si mi polomio, sad treba i glavu. Milane, molim te, razgovaraj sa njim. On nije normalan, on definitivno To nije normalno, sediš! Sedi, Julka, molim te, smiri se. Joj, ne mogu više, Ružo, daj, ne mogu biti. Gdje ti bi otac rekao da ideš? Gdje ti je otac rekao da ideš? Pa idi, neverne poroštilj, idi. I šta je bilo, gdje ste stradali? Pitaj njega pitaj. Mene da pitaj, jel? Pa samo polako, bez dreke. Ja više ne mogu da slušam sad. Ne mogu. Pa ko se svađa? Pa se ja svađam. Pa ne prestaje da me vređa od kako je ušla u kuću i šta mi je sve rekla. Joj, nisam ti ništa rekla šta si mi sve uradio. Život si mi upropastio. Jel treba sad da ostanem bogaj? Da padnem na teret bolesnoj majici, da me bolesna majka... Zaveži jednom Julko. Ostaň. Molim te, smiri. Ti ćeš me sutra gledati i paziti. Ti ćeš mi sutra pomagati ako ostanem invalid. Ne čuješ? Pelje, čuješ, lebati. 15 godina ona usta ne zatvara. 15 godina me ubija iz dana u dan. Ko te ubije? Ja te ubijem, ja tebe ubijem. Ti, krv mi na slamku piješ. Uzmi lepo nož pa me ubij da se ne mučim. Evo sad ću da ti donesem. Pa nećeš! Kakav te nož, popod, da si normalno. Pa nisam normalan. Da je konju govorila 15 godina, konj bi poludeo, konj bi crkao. A ko si? Daj. Da sam ratni zločinac, do sad bi već izašao s robije. Joj, nisi ratni, ali zločinac jesi. Kako možeš, Julka, kako možeš? Mogu. On mi je nogu polomio, on. Reci, bratu, reci ako te bar malo nije stid. A ko je meni ruku polomio? Sam si sebi ne laži. Pao si pijan dok si me tukao, životinjo jedna. Da nije bilo ljudi iz komšiluka, ubio bi me. Ma što sam te tukao? Ajde reci sad ovdje da ti pred njima ne polomim tu drugu nogu. Reci sad kad si progovorila. Jesi li mi pred 20 ljudi vređala ludog oca i majku? Jesam li te lepo molio? Nemoj, Julka, nemoj pred ljudima. Ubit ću te. Jesi li mi govorila da sam lud i da mi je cela familija luda? Jesi li vrni ti dan kad si progovorila? Ne, si našla da lažeš da ti ona džukela prijatelji škole, imaš 2 razreda škole, a prijatelja koda si završila 5 fakulteta. Ti sad sam ja lud i moja familija luda. Zovite miliciju! Nemoj se, Julka, Milane, molite, smiri. Pa smiri se.
A šta ima ja da se smirujem? Ja sam savršeno miran. Nju smirite, nju smirite. Spašće sad da sam ja neki razbojnik, neki zlikovac, neko đubre od čoveka. A ja samo molim da mi niko ne dira oca i majku. Kakvi su, takvi su, ja bolje nisam imao. Iako ih je Bog već kaznio, neću dozvoliti nikome da ih već kaže ne vređa nikome. A 100 puta sam ja rekao. Jo, vređaj mene, pa meni do mene nije stalo. Ali mi ne diraj rane. Kamo sreće da sam se udavio onda u bunaru kad smo bili deca, ne bi mi kraj bio. Sad to ovoga mi krsta, Milane, kad ste ti i majka izašli iz dvorišta i ostavili me sa ocem, ja sam rešio da se ubijem. Ti si pijan, pričaš gluposti. Pa znaš ti kad je to bilo? Prošlo 30 godina. Pa tebi je prošlo, ali meni nije. Ja sam ostao na onom istom mjestu gdje ste me ostavili. Nisam se ni koraka makao, ni jednog jedinog koraka. Šta sediš? 100 puta sam rekao, Bože, što me ne primi onog dana kad sam ti se za skute držao? Što me ostavi da se zlopatim i od sveg sveta? Samo nesreću gledam, nesreću trpim i nesreću širim. A Bože, šta sam ti toliko zgrešio, te me ostavi da na silu živim? Sad će da plače pola sata. Julka, molim. Smiri se, molim. Smiri se. Da? A zovi ga na telefon. Neće sa mnom da razgovara. A šta hoće? Pa recimo ako bude otkazana presuda. Naplatit će je do zadnjeg dinara i uručit ću mu otkaz momentalno. Da. A hoće da se ubije. A nismo mi te sve. Ma ne. Javit ću se kasnije. Ajde, bravo. Može viski. Elija, što ste vas dvoje tako crni, a? A izgorela nam vreme. Zajedno sa večerom. A, nije lako biti domaćica. Pa ja mislio da se vi niste nešto sporečkali, a nemaš ovu lozu, nemaš? Ne. Julka. Samo malo. Bolje bi ti bilo da si popio kafu. Ljudi, izvinite zbog malo ove prijatnosti žive. Zdravo. Rame, ne mogu. Kosta! A šta je? Pa ništa. Dobro, smirite se. Jeli, kako ste vas uopšte došli ovdje? Neka ti on kaže. Reci bratu. A ti nemaš usta? Imam, ali ne za svašta. Kako si vozio? Kako si menjao brzinu? Reci bratu. Ona je menjala. Nisi to nikad vidio. Pa vala i neće. To samo nas dvoje znamo. Naišao tramvaj na slavu, a on poče da viče. Prva, druga, prva, joj, životinjo. Joj, ovdje ni na kapiju nisi uspeo da smotaš, joj. Dobro, ajde, sad sve si lepo rekla, sve si objasnila, Nobelovko moja. Dobro, upravo je, voziš sa slomljenom rukom, pa ti teško da naručiš taksi pobog. Pa nije mi teško, ali mi je skup. Poslednji dinar sam stucao u onu knjižaru, u dugovima sam do kuće, evo dovde. A kako radi knjižara? Pa nikako, snajka, nikako. Dao sam oglas prodaje. Zašto? Odlično si radio kao akviziter. Jeste, bila bolja vremena onda. Bila bolja vremena. Pa kad su bila bolja vremena? I kad su bili samo komunisti. Bila bolja vremena kad su bili samo komunisti. Ružo. Šta je? Pa mislim, bila bolja vremena za mene. Za tebe. Bila bolja vremena kad su kapsili, tukli, kad nisu dali da se objavi ništa nalik na istinu.
kad su mog oca advokata uhapsili i na smrt pretukli, jer je onom komunističkom zlikovcu uputio molbu da ne hapse i ne biju. Prebili su ga da bi ga ubedili da ne biju. Bez batine im ljudi nisu verovali. Snajka. Ti u mojoj kući pod mojim krovom braniš komunistički genocidni sistem. Dozvoli da ti A objasnim. nema ti meni šta da objašnjavaš. U ovoj kući ne sme da se izgovori reč komunista ako se ne poistovećuje sa genocidom. Ne sme! Opa, Kosta i Demo. Pa neće tebe svako da vređa. Julka! Pa dečko! Pa sidi tu! Ružo, pa hoće čovjek samo nešto ti kaže. Pa ne pričam ti, Snajka, ja o komunistu. O prodaji knjiga ti pričam. Knjige su se mnogo bolje prodavale kad su komunisti sve živo zabranjivali. I najmanja istina se prodavala kao vale, znaš. Ljudi su kupovali ne pitajući za cenu. O tome ti pričam, a sad, kad im se svi najbavaju milosne majke, sad, pa šta je više? Pa nije lepo da psuješ, radiš s knjigom. Sad, kad ih svi napadaju, kad ih svi pljuju, pa sad su knjige neinteresantne. Knjiga se piše dugo, a istina o njihovim zločinima putuje brzo. I knjiga to ne može da postigne. O tome ti pričam, Snajka, da su za prodaju knjiga bila bolja vremena. Jeste, samo smo sa ženjicina kupili nova kola. Pa bolje su se prodavale sveščice aforizama nego danas sabrana dela ovih velikih disidenata koji su uglavnom na vlast ili uz vlast. Ja se ne razumem u suštinu literature baš, ali se razumem u suštinu naroda, a narod voli žrtve i mučenike. Čina danas vidi da je neki veliki bivši disident došao na vlast, ja mu povučem knjige iz prodaje i zamenim ih kuvarima. Evo, Snajka, i tebi sam doneo jedan, vidi. Hvala ti. Mnogo može da se nauči iz kuvara. Ljudi, pa dobar paprikaš je u svim režimima, dobar paprikaš, režimi se menjaju, ali paprikaš ostaje. Živjeli ba? Milane, neko viri kroz prozor, neko je u bašti. Ne znam, ima belu kapuljaču. Ima belu kapuljaču. Pa šta je, šta me gledaš? Misliš da sam luda? Neko je u dvorištu, šunja se po bašti. Jao, jesam li ti rekla? Opet nas prate kao kad su tatu hapsili. Pa to je sigurno neki probisvet, neka luda. Grad je pun ludaka, u bolnicama nema mjesta, pa ludaci samo šetaju. A možda je tako. Obeko iz bolnice danas javio se iz grada. A ovo je neki mlađi čovek, pokušava da uđe na zadnja vrata, Milane! Mama, smiri se, zvaćemo miliciju, smiri se. Majke ti ga nabije. A koju miliciju? A gdje će? Majko mu jebe, molim. Pa gdje ćeš ti pištolje? Idem da vidim ko je. Kosta, uzmi mu pištolj, pijanje ubiće neko. Pusti me, Bato. Daj mu pištolj, pa idi. Bato, pusti me, mama. Ne, samo da vidim ko je. Osuđen si uslovno, ići ćeš na robiju. Jeste, Nobelo, hvala ko je on naoružan, ubiće on mene. Jeste, pa pusti da vidim. Jeli, pa dakle mu pištolj? To je pištolj Daše Pa Goca. dobro, zašto ga nosi? Navikao se dok je bio trgovački put. Navikao. Pa šta sam vam rekla? Ubio je čovek. Joj, a možda je ovaj ubio njega? A sedi, Julko, ja ću, sedi. Kosta! Sedi, ja ću. Ajde. Napred. Ajde, ptico. Haj! Evo ga. Doktore! Dobro večer. Vi svakoga dočekujete masijom. Jao, izvinite, doktore, nisam vas prepoznao u mraku, a puto sam i u vazduhu. Dobro. Da se vas udario po glavi. Stvarno vas nisam prepoznao. U redu je. Pazite malo, doktore. Sedi dole. Izvinite, doktore. Ja sam se uplašila, vi znate da Ma ja... molim vas, ja sam kriv. Zalutao sam vas. Doktor je malo... Pa šta? Gospođo, O, ništa! oprostite, kupio sam vam sveće, ali sam ga zaboravio tako. Malo sam... A šta ste pili, doktore? Može da misli? Može. Ajde, Za vas, izvolite.
Živjeli, doktore, dobro, svinite. Ne, sedite, doktore, sedite. Slobodno, skomotite se, sedite. Gdje ste vi to stradali? Sva? Ako je na svadbi, to se ne računa, ne. Ili doktore, čaša. Sifon. Sifon, znao sam, sifon je najzgodniji za te stvari. Šta ćete, doktore? Da? Jeste, jasno, da. Slušaj, pa ako on kažeš predstavu, moram da te izbacim iz skloništa. Da. Ne sviđa ti se on. Ne možeš više da imaš. Pa znaš šta, meni se ne sviđa ceo moj život, pa moram i dalje da ga imam. Pobu. Pa sad je 28, smiri se, odigraj tu predstavu, sutra ćemo razgovarati. Zašto psuješ, sram da te bude? Znate li kakvu je poruku Lenin uputio Lončarskom 1921. godine? Znam, je poručujem da se sva pozorišta stave u grob. Kratko i jasno. Sigurno vas puno boli glava. Ko vas je udario? Jedan nesrećnik. Moj pacijent. Mogu li nešto da vas pitam, ali da mi pošteno odgovorite? A pitajte, doktore, vi ste ovdje kao u svojoj kući. Hvala. Zašto se niko od vas nije pojavio na očevoj svadbi? Očevoj svadbi? Da. Čekaj, na svadbi našeg oca. Da, Dobro, kad je bila svadba, doktore? za nas. Ja sam bio kum. Pa on se ipak oženio onom ludom ljevicom. Bolesnom ženom koja je sa njim 10 godina i koja je... Ubila bivšeg muža, koliko ja znam. Da, a danas se udaje za čoveka Koji je potpisivao smrtne presude, i to znam. Da, ali to nije bitno. Pa kao što nije bitno, doktore, da se dvoje ludih uzmu, kako nije bitno? Dvoje bolest. A bolestima je pomoć najpotrebnija. Tako je, doktore. Vidite, moja majka. Pa čuti bre više, Julka! Čula za čao. Šta je bilo, sine, Nevene? Pa ne mene, gdje ti je šef? Oteli su mi i udarili mi šamar. Čekaj! Ko te bre tu? Ko te tuko da mi pokažeš sada i njakoliko večeras jedan sve. Ajde da pokažeš ti kako si, ja... Ti dete! Pa pusti, ajde sad si kako da im se jakoliko noćas da jebe bilo... Pa i biju dec! Pa sedi, molim. Sedi, smiri se. Biju decu, ne sme dete više na ulicu da izađe. Pun grad kriminalaca i razvojnika, ljudi beže sa ulica ko da je policijski čas. Ali reći ćeš ti čika kosti, reći ćeš čika kosti, pa jebaću pa treba. Govorite pištolj. Do danas mi je dosta i flaša i pištolje. Ma mi treneću da kupim, majku, mi treneću da kupim. Izvinite, a kako je šerpire? O, kućinsko, obično. Šta je bilo u šerpi? A njega, pitajte njega, neka vam on kaže. Pa šta se dereš? Izgorela nam doktore Rena, pa sam malog poslao porošti. Ona se dere ko da sam ga poslao na Minska polje. Šalješ dete po rošti noću, među gladan narod. Pa treba cijelu ulicu da pređe sa šerpom punom roštilja. Nije to strašno, gospod. Molim vas, doktore, kako nije? Meso je bilo pečeno. Kod Šalamova ima priča kako je gladan čovjek, bolševički osuđenik, ukrao živo prase i jeo ga bez veze. Ovi će jesti pečeno meso i neće biti streljani kad ih uhvate, znači da smo bitno napredovali. Jedan milicioner mi je uzeo podatke. Šta ima tebi da uzima podatke, pa nisi ti lopov? To su sigurno ovi iz doma, ova deca. Nisu, mama, bila su dva starija čoveka. I napali su me sa leđa. Dobro, sine, dobro. Ajde, nemoj plakati, dođi sa mamom. Dođi da te mama upozna sa nekim. Ajde, ustani, Nevene. Dođi da se upoznaš sa čika doktorom. On leči tvoga detu. Ajde, pozdravi se, Nevene.
Doktore, izvinite mene. Pa šta je smiješno, idiote jedan, šta je smiješno? Smiješno što je doktoru glava u zavoju. Je to smiješno? Pa ti nisi kako treba, baš u sobu, sklonili ste sa očiju. Pustite ga, gospodine. Molim vas, doktore, recite mi nešto. Da li je normalno da je njemu smiješno sve ono što nije smiješno? Iako je tako, zašto je to tako? A možda je nasledno. Kako to misliš nasledno? Pa lepo. Neka ti doktor to objasni, on je specijalista za te... Bolesti. Ja to nisam rekla. A šta si rekla? Šta si rekla? Ružo, molim. Ti čuti! Rekla si da je nasledno bolestan, da je lud. Nisam rekla da je bolest. Samo sam rekla da pitaš doktora da li neke pojave mogu biti nasledne. To sam rekla. I ja zapravo zbog toga nisam ni željela da imam decu. Nisi želela da imaš decu. Da, nisam želela. Znaš li koliko bi ih ti imala da si mogla? 10. Nisam mogla. Ha! Ja nisam mogla. A nisi, lečila si se odavde do Australije. Nisam mogla. Abortirala sam 4. Ti abortirala. Julka, kad si abortirala? Stola! Ne lažem. Ne lažeš, ko pse to lažeš, pa smo sve pare dali na lekove, nisi mogla da imaš dece, Julka. Ako su Vasilij i Rajna, molio bih vas da se ne svađate pred njima. Ne podnose svađu, naročito Rajna. A ko je Rajna? Supruga vašeg oca. Jao, naša mačka. Doktore, dobrodošao Vasilij. Kako si kumo? Hvala, kume, nikad bolje. Kumo. Djeco, šteta što niste bili na svadbu. Baš šteta. Propustili ste jedan tako lep i uzbudljiv događaj. Pa nismo znali, tata. Znali ste, ali niste htjeli. Međutim, ja sam vam uvek govorio, čovjek nikad ne sme da radi protiv svojih ubeđenja. Vaše ubeđenje je bilo da se ženim, ja to poštujem. I vi to morate poštovati. Ako se budemo poštovati, ne moramo se voleti. Živet ćemo kao ljudi. Međutim, ponavljam, svadba je bila veličanstvena. Šta kažete, kume? Velika svadba kume. Pa velika, stotine ljudi, stotine pacijenata, bolnice, došlo celo od njih. Bez jednog problema. Samo pesma, šal. Milan, sine, zagrlite te Rajna. Gost. Milan, ja sam Milan Tepkarajna, ja sam Milan. Dobrodošli. Šteta je, kume, što su te odvezli prevremeno u bolnicu. Posle je bilo čudo. Da ste to videli. Te igre, tog veselja, tih suza na rastanku. Kelneri kažu, mi ovo ne pamtimo. A što je Rajna posle pevala da ste to videli i čuli? Je li Rajna? Kako ide ona pesma što ti je majka pevala da si bila mala? Jel ona što se pevala s balkona? Balkona lutkom. Guten Abend, guten Nacht, mit Rosenbeda, mit Nägeln besteck, Strumpfude Bravo! Bravo! Bravo, Rajna! Bravo! Bravo! Bato, ova će ubiti i oca i mene i tebe. Bože, gospode, šta je? Nešto si rekao, Milane. A lepo pevata, lepo. Fantastično, tata. Je li? A kad smo krenuli su pevali, ma svi su plakali. Da ste to, te suze, djece, su plakali.
isto most. Mali Tasa, skoči s mosta. Bio je mokar ko mišić. Jeli, gde je on? Gde? Koga tražiš? Ako koga tražim, koga bi ja mogao da tražim u ovoj kući? Gde je moj unuk? Ona moja loptica, skočica. Donao sam u konjića, nisam gde. Ne, dođi. Dođi, ne mene, došao deka. To je on. Da, to je on. To je on. Koliko ti, sine, imaš godina? 13. 13. 15 godina imaš. Milane, ti mi nisi pominjao ovo dete. Kako koje dete? Pa ovo dete. Žao mi, dečko, tebi nisam ništa donao. A gde je onaj moj unuk, ona moje pilence, ona loptica, skočica, ono moje... Gde je? Pa to je on, tata. To je on. To je on. A da, to je on. To je on. To je on. A narastao je, tata. Narastao. Narastao. Narastao je, tata, narastao. Onog malog nema više. Nema vas. A gde je mali? Pa narastao. Narastao je vas. I nema ga više. Nema vas. Sad je to on. Sad je to on. Jel? Onog mog malog, lepog. Neću nikad više vidjeti, jel? Nećeš Vaso, sunce moje. Jel nikad više? Nikad više Vaso. Ne plači Vaso, molim. Jel? Vi meni nešto krijete, nešto skrivate. Pa ništa Vaso, sunce moje. Lažete. Lažete. Svi me lažete. Milan, šta je bilo, šta se desilo? Hoću da znam istinu. Ništa, tata, to je on. To je on. Doktore, kume, da li je to on? Jeste vas. A gde je nestao moj unuk? Izrastao. Skrio se u njemu. Pa ti si mi 100 puta govorio. Čovjek je sebi jama najveća. Jeste, tačno. A važi li to i za decu? Vaši Vaso, sunce moje. Pa naravno da je. Šta vi mislite, kume? Kao i za odrasle. Sine? To je sasvim normalno, tata. Ništa normalnije, tata. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you
Nevane, pusti ga! Ma ti idi, on izložite, neće izaći. Čuješ li me? On ide sa mnom, idemo Nevene. Nevene! Pustite me! Pustite me. Nevene, sine. Idemo. Ajde. Ne mogu. Nećeš. Hoću, ali ne mogu. Mama! Ruž, Šta je? Ružo, molim. Šta me moliš? Sačekaj da se dogovorimo sa doktorom, samo to te molim. Da se dogovorimo kao ljudi. Šta još da se dogovorimo kad nam je čovek sve lepo rekao? Ludnica se ruši, više nije za upotrebu. Ma to je bolnica. Hoćemo tačno šta je to. To je prezatna konjušarnica. Komunisti su isterali konje i uterali ludake. Moj otac nije znao da će i sam završiti u njoj. Pa zašto stalno koristiš tu reč? Zašto insistiraš? Koju reč? Ludaci. To su bolesni ljudi, Ružo. Od čega? Imaju grip. Nemoj ti mene da praviš ludom. Dosta je ludaka u ovoj kući. Gospodin doktor je rešio da zbrine 100 pacijenata. Što je jako lepo čuti, ali ih nije lepo vidjeti u svojoj kući. Ja sam se ceo život borila da mi komunisti vrate kuću moga oca koji je zbog nje umro. Mama! Pa nemoj da se svađamo pred njim. Nemoj ko Boga te molim. A pred kim ću? Pa ovo je njegova kuća. Kad sam bila njegovih godina, otac me uzeo za ruku i izveo na ovu kapiju. Poneo je samo ikonu. I sad ja treba moje dete da izvedem na ulicu, da se ponovo vučemo kao besprizorni, jer se pojavio tvoj ludi otac sa ludom ženom. Ej, bre, čoveče, da li si ti normalan? Mene i oca su isterali zdravi komunisti. A sad mene i moje dete teraju ti isti komunisti, samo što su umeđu vremenu poludeli. I znaš zašto je tvoj Vasilije završio u ludnici? Znam. Kako onda da ga zadržimo? Pa samo preko vikenda. Ja ću brinuti. A u ponedeljak će se javiti doktor i zamoliti nas da ostanu još samo sledeće nedelje, pa sledećeg meseca, pa sledeće godine, a ja ću svakodnevno strepeti da li će mi tvoj ludi otac ubiti dete kao što mi je ubio oca. Šta pričaš? Pa ko ti ubio oca? Šta to pričaš pred detetom, Ružo? Sine, mama je... Ko ti ubio oca? Jesi ti normalan? Ubio ga je tvoj Vasilije. Moj Vasilij! Pa tvoj otac se ubio 20 godina posle rata. Nije se ubio, Milane. Ubili su ga. Metak je putovao 20 godina i ubijat će još pola veka. I na deta su mi pucali. Ružo, šta pričaš pred detetom, Ružo? Da je ovo bila pravna država, ne bi tvoj otac uspeo da poludi, kao što nisu uspeli da prežive oni kojima je on sudio. Bio je normalan samo dok je imao koga da ubija. Tako misliš, Ružo? Znaš šta? Ja idem. Ja ću da odem. Nemamo mi više šta da pričam. Nikad više. Milane, Šta hoćeš? Šta? i one ludake povedi. Zar ih meni ostavljaš? Milane, ko Boga vas molim, ako mi ne možete pomoći, nemojte mi odmagati. Ovako vas molim. Gospođe, ako ih već nije pobila pravna država, nemojte da ih mi ubijamo, nemojte da uzimamo tuđi greh na sebe. A šta da radimo, doktore? Da od moje kuće pravimo ludnicu. Vas su pokušali da ubiju. Vasilij i Rajna nisu opasni, nisu agresivni. Kako nisu? Ta žena je ubila čoveka. U samoodbrani. Istog dana je sebi spala ruke, 12 godina ne skida rukavice. Ja sam mislio da ostanu samo preko vikenda. A otac se hvalio kako mu se sinovi svađaju kod koga će živjeti. A što se tiče prave i ozbiljne opasnosti, to je vaš brat Milan. On bi trebao da se leči. Ubiće neko, pije iz flaše, maše pištoljem. Uzmite mu pištolj. Idemo, Vaso. Idemo. Gde nismo dobrodošli, tu nećemo ni da ostanemo. Nećemo. Ma neće nas niko da vređa. Nego doktor je rekao da sačekam. Koga ti slušaš, Vaso? Mene ili doktore? Tebe. Gde će? Kod moje majke. Ako je majka živa,
Obradovat će se. Mi smo dali poklone, Rajna. Pa nemamo kome vas. Ne. Da imamo, već bi ih dala. Idemo. Pa, stanite, Rajna, Šta je bilo? stanite, kuda će, samo nešto ti objasnim. Pa nimaš ti meni šta da objašnjava. Sve mi je tvoja žena objasnila. Ona samo zna da je Rajna ubila tog čovjeka, a ne zna da je toj čovjek nju mučio 20 godina. I ne zna da je Rajna radila kao sekretarica Nemačke ambasade za našu zemlju 20 godina. I to iz ubeđenja i čiste ljubavi. Ja ti mogu reći, sine, da tvoja žena čuje. Rajna mi je vratila veru u pravi čist komunizam. Sjajno, veličanstveno. Kome to pričaš vas? Ljudima što mrze, ti pričaš o ljubavi. Ma šta oni znaju o ljubavi? Idemo. Stanite, Rajna, kuda će? Ako za nas dvoje nigde nema mesta na ovome svetu, na onome sigurno ima. Pa toliki su se već tamo skući. Izvinite, molim vas, bio je nesporazum. Bio je nesporazum. Kakav nesporazum? Mali, ljudski. Vi sve ono što ste izgovorili o nama nazivate ljudskim nesporazumom? Bože, gospode Vaso, pa čuješ li šta pričam? Čuj. Izvinjavam se. Ne, nema potrebe da se izvinjavate. Ja vrlo dobro znam ko ste vi. Vi ste jedna teška i opasna žena. Tako su mi rekli. Ko je to rekao, Rajna? Jedan čovjek. Ko je to? Pa ne bih vam smela reći ime, odmah biste znali o kome se radi. Hoćete li mi, molim vas, dozvoliti da se izvinim? Da sam ja vama rekla ono što ste vi meni rekli, da li biste vi meni oprostili? Da. Ne biste. Ja takve uvrede u svom životu nisam čula. Ma da sam pseto, šugavo pseto, da sam najcrniji stvor na ovom svetu, ma niste mi to smeli reći u vašoj kući. Rajna, molim vas, Rajna. Pa doktore, vi znate zašto sam ja ubila? Znam. Pa morala sam. Dobro, Rajna, zašto se obazireš na glupost? Da smo rekli, kako se čovjek bori protiv ljudske gluposti? Lako, Daži. samo pobedi sopstvenu glupost. Tako je, Rajna, sunce moje, tako je. Pa to, ajde zovu te iz pozorišta hitno. Reci, javi se. Ajde bre, neka žena samo plače. Nemojte plakati, molim. Bato, kaže neki glumac pretukao nekog dermatologa, ubio ga, Bato. Šta pričaš, Kosta, kakav dermatolog? Nema pojma, Julka je na vezi. Julka bre! Jeli, koga je to glumac pretukao? Ajde reci. Nekog Jovu dermatologa razbio mu glavu. Stani bre jednom na te stake. Da mi se samo tu klati. Pola života nosiš štake, a klatiš se ko da si čopao. Šta je bilo s dermatologom? Odvezli su ga u bolnicu da mu uši glavu. Ama da nije Jova dramatik. A može biti. Žena samo plače. I kaže, glumac će te ubiti čim se pojaviš u pozorištu. Čekaj, koga će ubiti? Milana. Koga? Milana. Peti da će ubiti Milana. Jeste, žena samo plače. Pa koji je to glumac? Hajde da mi ga pokaže da mu se počas. Ja malo najebem Mile, majke. Čeka, pa tebe će onda ubije pored mene. Živo, ne. Ubit ću ga kao pseto, neće više zavati. Milane, uzmi mu pištolj. Ženu u kipsu duče životinjo jedna. Daj mene ženu u kipsu. Šta vam je tetka Rajna? Ne, ajmo, Bato, ajmo, pa nemam ja 3 brata, 3 mu majke, pusti me, bre! Milane, jesi li ranjen? Sunce moje. Osveži je malo dobro.
Ko je pucao? Ja, druže. Zašto ste pucali? A, svadba je redje. Svadba. A ko se ženi? A od tata se ženi naš čale. Od tata se ženi. Gdje sam srećan. Naš čale, Vasilije, naš. Svadba, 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 svadba. Odigrimo, uviša se, čale se ženi. Svadba, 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 svadba. Imate li vi dozvolu za oružje? A imamo, druži, imamo, to je pištolj našeg oca. Šta je s vašom rukom? A ništa, to se ja malo odgledao. Jeste vi za jedno piće? Imate lozu? Znamo viski, druže. Koji je to? Sipaj, tata, sipaj, sipaj. Pa ti ćeš u šetu. Je li Crnogorac, a Crnogorac? Evo, Montenegro u grudima! Montenegro, Montenegro! Dosta, bre, dosta! Dosta! Znači, Rajna moja da oprava jednu pesmu. Jednu moju pesmu, da čujete šta je pesma. Ajde, Rajna, slušamo izvoli. Jel ono? Ono. Apprendimos a quererte desde la storica altura. Aquí se queda la clara, la entranable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Je li ovo vaša šef? Naša, druže, ja sam malo poslao porožiti. Znate, tata se ženio, pa... Uhvatili smo lopove. Sve su pojavi. Nema veze. Ali opet piješ jedno. Ne pijem na dužnost. Dobro. Ako je svadba, još jedno, ko ni jedno. Sipaj, tata, sipaj. Živeli? Montenegro, Montenegro. Ajde, da bude. Da ne bude. Živ bio. Da se malo dođe. Ode ludak. Bez pucanja. No. Ali vidiš šta si uradio, životinjo je. Pa sad ću tebi da jebem. Ajde, Vaso, idem. Idemo. Slušaš prenos? Aha, Koji je rezultat? 2:0 za Zvezdu. Kupili sudije kao i uvek. Ja sam bio u upravi Partizana. A ti si igrao fudbal? Mali. Samo kad je trebalo da se puca u živi zid. Šta kažeš? Lep je. Talijanski iz uvoza. Ma nije moguće. Jeste, Rajna ga kupila. Ili, kako ti se sviđa moja Rajna? Zanimljiva je. Lepo pjeva. Ko slavuj. Na 14 jezika peva i piše pesme. Meni je na grudima napisala. Volim te, ali ti to nikada neće. Jer ako ti kažem ljubav će pobeći.
Sjajno, sjajno. Jest. Ako ti zatreba, prepiši. Imam u džepu nešto za tebe. Šta? Nešto. Mnogo vredno. Pokazat ću ti i poklonit ću ti. Ako mi nešto priznaš. Šta da priznam? Ko si ti? Ko sam ja? Da, ko si ti? Pa ne bih ti smio reći, Vasilije. Što? Pa eto tako, ne smijem ni da ti kažem, zašto ne smijem da kažem? Roditelji bi se ljutili. Jeste. A možda bi ti tukli. Možda... Zabranili su ti da pričaš o sebi. Tako što. A ti znaš sve o sebi. Ti nisi nevjer, jel tako? Uzmi. Ne smijem. Ma uzmi! Ma ne smijem. Zapali. Ne puši. Pamet. Ako ne smiješ da mi kažeš ko si, reci mi ko nisi. Ko nisam? Da, ko nisi? Ne znam ni ko nisam. Znaš. Vidio? Jel to pravo ordenje? Pravo moje. Uzmi. Sjajno. Uzmi. Sve uzmi. Baš ti hvala. Sad se ovo nosi kao štos. Jedan moj drugar je platio orden narodnog heroja 20 € na pijaci. Nemoj da ga prodaš. Ma neću. Što dobro izgleda. Da. Znaš šta je radio deda jednog mog drugara sa svojim ordenjem? Pa je spakovao u kutiju i poslao Gorbačov. U Rusiju. Ja sam u školi pisao tebi. O meni? Da, pismo. Stvarno? Šta si pisao? Pa to da si bio u ratu 4 godine, da si nekoliko puta bio ranjen, da si narodni heroj, da si posle rata sudio neprijateljima, čivao na smrt. Ne znam. Ko ti je to pričao? Pa tata mi je to sve ispričao. Koji tata? Pa moj tata, tvoj sin. I nastavnica je htjela te dovedem u školu da nam ti pričaš. Što me nisi zvao? Pa nisam znao gdje si. Nisu ti rekli gde sam. Ali sam čuo. Da sam u ludnici. Krili su ti gde sam. Nisi znao. Čuo si kad su se svađali. A kako ti je sad? Kako se sad osjećaš? Kako mi je sad? Tako. Trudim se da budem pametniji od sebe, što i nije teško. Kasno sam se setio za život, a prerano za smrt. Da se učim. Dobro ti stoji to od ne. A, izgledam kao sovjetski general. Baš tako. Nego, htio bih nešto da te pitam, ali... Pošteno da mi kažeš ako znaš. Šta? Hoćeš? Hoću. Nećeš te slagati. A neću. Šta je bilo sa malim neverom? Sa malim neverom? Da. Šta mu se desilo? Nećeš nikom reći ako ti Neću. kažeš. Zakuni se. Kunem se. Ko budeš nekom rekao, ubit će me. Neću, kunem ti se. Mali Neven se pre 9 godina udavio. Udavio se. A gde su udavio? U govi. U ovim našim govima, Vasil. Šališ se? Ne. Udavio se pre 9 godina. Udavio se. Udavio se. Ko si ti?
Ne znam, Vasilije. Ne znaš. Časna reč, ako znam. Dali su ti Nevenovo ime, da bi mene prevario. Znao sam ja da ti nisi Neven, čim sam ušao u kuću, odmah sam vidio. Nisi me razumeo, Vasilije. Jesam. Jesam! Hteli su da me prevare. Nije se on udavio, udavili su ga, ubili su ga. Znao sam ja to godina. Kad god su dolazili da me posjete, lagali su da je bolest, da je u školu. A onda su usvojili tebe. Jer ti nemaš ništa moje i nećeš biti bolestan kao što bi moj unuk bio. Nisi me razumeo, Vasilije. Nisi me razumeo. Nisi ti kriv. Neka te ima tebe. Govorim o ovima u kući, o ovim slikovcima, o njima ja govorim. Nije im bilo dosta što su mene strpali u ludnicu, nego su ubili moga unuka. Pa ja sam tvoj unuk, Vasilije, šalio sam se. Ne laži! Pa ne lažem, ja sam. Ne laži kad te niko ne treba da lažeš. Sjećaš se sebe kad si imala 5 godine? Ne sjećam se. Vidiš, ja se svega sećam. Moj unuk je bio plav. Ima je skoro belu kosu, svetle oči. Dovodili su ga do 3. godine. Sjećaš li se kad si dolazio da me posjetiš? Ne sjećam se. A znaš li zašto se ne sjećaš? Pa bio sam mali. Ne. Nego ti nisi dolazio. Tebe su kasnije usvojili. A znaš li zašto su ti usvojili? Da bi imali normalno dete. Sa tobom su oprali moju bolesnu komunističku krv. To je bila ideja tvoje majke. Je stalno pričala da sam i ja ubio oca. To je njena ideja. Njena osveta. A moj jadni, bedni sin je pristao da ubije rođeno dete. Šta to pričaš, Vasilije? Ubijaju moje nerođene i rođene unuke, pa usvajaju tuđu decu. Zlikovci! Zlikovci! Ja nisam usvojen. Jesi? Nisam! Jesi! Pitaj! Oni ti moraju to kad tad reći, jer će sam saznati. Jer ti samo pričam, zašto si usvojen? Zašto se zoveš Neven? To ti Ma nisam usvojen! jesi. Nisam! Jesi, pitaj! Nisam! Pitaj! Lažeš! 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 Mama! Mama! Šta je bilo, Nevene? On kaže da sam ja usvojen, da ste me usvojili! Ko je usvojen? Da sam ja usvojen! Odmah napolje iz moje kuće, napolje! Idem, ali vi njemu morate reći istinu. Ja sam mu samo rekao zašto je usvojen. Napolje! Šta je bilo, vas? Šta je bilo? Rekao sam mu, rekao. Sve sam mu rekao. Morao sam. Izvini, rekao. Kako si? Neka zna. Daj. Pa doktor, vi ste nam govorili da istina boli jedan dan, a laž ceo život. Jesam, ali kad se tačno zna šta je istina, a šta je laž. A znaće i sam koliko ga bude bolelo. Plači, mali, isplači se, plači! Gospođo, molim vas, gospođo! Pustite doktore, neka me udari, bit će joj lakše. Pustite! Luda! Molim te, Nevene. Kume. Doktore, kume, jesam i ja nešto pogrešio? Pogrešio se vas. Morao sam da mu kažem. Da čak i saznam kad. Zašto sam pogrešio? Zato što smo u njihovoj kući. Bilo bi lepo, bilo bi dobro, bilo bi pametno da dečaku kažeš da se šalio. Ja te to molim kao tvoj prijatelj i kum. To nije bila šala, doktore. Mari usvojen. Usvojen. To nije bila šala. Jurka, stani! Nemamo mi više o čemu da razgovaramo. Stani kad ti kažem. Pusti me, pusti me! Imam još nešto da te pitam. Sve sam ti rekla, pusti me! Je li istina ono što si rekla Ruži da si abortirala 4 puta, to je istina?
Samo si još to hteo da me pitaš. Da, Istina je. istina. Da. A što si abortirala ružno? Zato što sam od prvog trenutka znala da ćemo se ovako razići. Zato što sam od prvog trenutka bila sama i što sam znala da ću ostati sama. I sama bih mogla da preživim, a s decom bih morala da se ubijem. Si ih ubila na vreme da ih sad ne ubijaš, Julka. Ti si ih ubio, ti! Ja? Ti! Dolaziš kući samo kad si pijan, kad nikom ne trebaš, kad te sve kurve oteraju. Kad ostaneš bez dinara i kad se usmrdiš i smrdljiv dođeš kući da praviš decu koju bi meni ostavio da ih ja izdržavam. A kako bi ih izdržavala kad si mi sve uzeo? Život si mi uništio. A si ti zašto ja ovoliko pijem, Julka? Zato što si bolestan. Od čega sam to bolestan? Od čega čuješ šta te pitam? Pitaj doktora. Ja ne znam od čega si bolestan, samo znam koliko si bolestan. A bolestan si mnogo, premnogo. Da nisam možda lud, a? Ne znam. Doktore, jesam li ja lud? Vi ste pijani, odvratno pijani, odvratno. A znate li zašto sam odvratno pijan, gospodine doktore? Zato što ste alkoholičar, druže. A znate li zašto sam alkoholičar? Alkoholičar sam zato što nemam decu i što sam sam ko pas! Ne loži! Ko laže? Ti lažeš! Sad si se setio dece! Ko laže, majku ti jebem, ko laže? Ja lažem! Mislim da sam za ludicu ko moj otac, jel? Nećeš mi tako decu, majku ti jebem! Ubit ću je! Ubit ću je! Ajde, gubi se. Oprosti. Gubi se iz moje kuće! Kosta, Ubij me, oče. Ko Boga te molim. Ubij me, ti si me ludog stvorio, si me ludog i ubij me. Se ne mučim više, ne mogu. Ubij me, ko Boga te molim. Milane, Molim, oče. dođi. Oprosti mi. Ne mogu. Oprosti mi se. Ne mogu! Možeš! Moraš! Brat je! Možda ti ja nisam otac. Njemu moraš, ti nemaš nikog na ovom svijetu osim njega. Hoću da odem na miru. Oprosti mi se. Oprosti mi, molim. Oprosti. Doktore, pozvaću taksi. Tata, zovu te iz pozorišta. Kažu da si neki glumac ubio. Glumac se ubio. Da, u predstavi, na sceni. Paso je! Tata! Paso! Trajno, smiri. Gospođo, molim vas, neka mali ne ulazi. Znam, doktor, ali mene nisu vodili kad mi se otac ubio. Vasilije! Joj, čale! Skratio si na 10 godina života, moj. A nisam ja lud da se ubijem. Nisam lud. Sjedi, Julka. Što ste se vi tako uplašili? A? Vi mene stvarno volite. Pa mogla sam da umrem, vas. Moji sinovi mene vole. Da si videla Rajna kako su provalili vrata od kupatila kao lavo. Samo ona nije ušla u kuću. Samo je njoj bilo svejedno da li sam živ. Dobro vas, idemo. Doktor, pomozite. Idemo. Ajde, Vasilije. Ima ona svoj krst. Svakog dana sećam će mi se po 1000 puta. Svakog dana! A mene moji sinovi vole. Vole! Tata, možemo ja i Julka da vas povezemo?
Nema na večeru, neka, ovdje. Odah i ja do pozorišta. Idem da vidim šta se to desi. Neću. Ko sam ja? Nevene sine. Da, ko sam ja? Nevene sine, šta me to pitaš? Ko sam ja? Čiji sam ja? Ko sam ja? Nevene. Hoću da znam, reci mi ko sam ja? Nevene. Pa ko sam, čiji sam ja? Nevene. Ma nemoj da me lažeš više, hoću da znam istinu! Reci mi ko sam ja? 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 Ko sam ja?